Pa moje duboko ubeđenje je da smo bliže kandidaturi nego bez dogovora. Podsećam da je Srbija dobila preporuku Evropske komisije da je jedan od uslova pojedinih zemalja bio da se napravi dogovor koji je danas postignut, ali čeka nas još poslova i delim jedan blagi optimizam i očekujem da se sve reši na način na koji priželjkuje većina građana u Srbiji, ali posao još uvek nije završen i dobijanje kandidature u stvari otvaranje novih poslova koje Srbiji slede nakon toga.